Siro. Jel to? Da. Jel to ta reč? Da, ko je to nje rekao? Ko je rekao to? Ne, ne, sam pitam, ona kaže da nije. Da je ona to kao skontala što se to priča. O to se za mene ne može pričati u životu. Ne, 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 ne. Mene zanima jel to ta reč. Ja znam ko je rekao. A mene zanima jel ta reč. Ja znam ko je rekao. Što ja ne smijem da imam pare za... Ne, nego sam ja povezao nešto. Nju meni niko poturiti neće. Ja ću ovdje istrpeti. Ne, ne, u čemu je problem? Izviniš, znaš, što mi je dala pare za... Ne, ma ne, nije ošte matera problem to. Mene ovdje mi niko ne može isprovocirati. Misliš da nije mogla sama? A ja ću sama, ovdje pretrpeti. Misliš da nije mogla sama? Ma neko, druže, no. To je kao kad bi ja rekao da je matera pilot. To je čovjek koji je pevač. Kako si ti to čula? Ko je to spomenut? Kako ti to znaš? Ma ja, ma ja sam, ja sam, on kad je ušao... Što mu ne kažeš ime? To je čovjek pevač. Šta pričao? Neka mu kaže ime. Šta? Neka, ka, ja sam to vidio. Ja sam tog čovjeka čuo. Znači, ja sam... Ja sam tog čovjeka čuo. I za njega sam to garantovao. I taj dečko je dužan. Neka kažu mu ime. Veš kako će zleti odavde. I onaj ko je to rekao. Ja sam čuo dečka koji je bio dužan. Neko je ona, ja sam ona to danas kad je spominjala, ja sam mislila da provocira nekog drugog. Čekaj, si načula nekog drugog? Nisam ništa načula. Ne, ne, neko joj je rekao. A ja ću saznat ko je rekao. A čekaj, ti misli da je nešto neko rekao da ne... Ja se na nju ne ljutim. Ona je, ona to što je lupila, ona to ne zna da kaže. Sve zna. To je njoj neko rekao. Ja kad ti kažem, kudim su. Ma vam ti da se kudiš u što hoćeš da kudim. Ona to ne zna da kaže. Ma hoćeš da me saslušaš? Jel možeš da me saslušaš? Neće s ovom ne pitam. Neko je potro. Lupila sam glupost, brate, on mi iz gluposti rekao nešto. Ne može na to da lupi. A znaš po čemu? Ja sam rekao, povezala sam da je on... sve satre. Evo ako jebemo mu mamu no. i tatu i a brata i bratovu decu. Ko je duža na kamatu? Ne pričam tebi. I, a jebem mu ja sve to ko je njoj rekao. Eto. Ali pojete u tome što meni niko ništa nije rekao, Miljane. I od brata, decu i brata. Ko je to njoj rekao? Pojete što meni niko ništa nije rekao. A meni jebite ako sam ja dužan. Ja sam gospodin, ja nemam dinara ovako nikada, ja nikom dužan pričao nisam. Pričao si ovdje ja tu priču i ja sam po imam tome rekao, niko meni ništa nije rekao. I došao sam pričao je neku priču, ja ono... Kako sam ja priču pričao? Pričao si. Ti si ljude spomenula, pričao si. To znaju troje, četvr ljudi, da sam ja čuo jednog pevača koji je bio u problemu. A vi mu recite ime. Ne, ja sam rekla za ovu kuću da duguješ. Nisam ja rekla za ovo... Ne, ti si rekao Jure Zelenaši, Tamataši, došli da vraćaju dugove. Taj dečko je bio dužan. Znači, neka kažu njegovo ime, a ja znam ko to zna, nisam ja to pričao. Zbog toga što je ovdje... To je Miki znao i znam ko to može da zna. A neka kažu, a ja ću to rešiti. Boli me. A ti bolje ti je te stvari, napolje. Ti si mala, ma, to su ozbiljni ljudi. Kune ti se, majke mi, moje oca mi, moga, vidi, što, kuna, što, što da svaki jebete. Put te napadam zbog, to, zbog mog oca, ja ti kunem kažem. Ti se sad u mog oca, da niko meni ništa nije rekao, ja se sprdam za to. To su ozbiljni ljudi. Pa ja se sprdam zato što se primio ti za to. Od Zvezdana, od svih nas ozbiljni. Šta me boli kurac ko je bitan, ko nije bitan? Odem, reci ime. Na što me boli kurac? Reci ime. Pa ne znam ko je to, ja sam lupila glupost. Kaži, rekao mi Boki da je taj, taj. Nemam pojma, čoveče, ko je ni šta je. Kontaš da ja ne znam o tome ništa. Taj ko te potura. Ja se na tebe neću naljutiti. Ma jedni mi se da li se naljutiš ili neć, niko mi ništa nije rekao. Ova dječura od 20 godina. Vi ne, vaša reč nema težinu. Ma niko mi ništa nije rekao. E ti će imati problem. Ma jebe mi se za sve bre, znam da ništa nisam rekla ni za svakog, ali ja ti kažem da ja to nisam rekla zato što je meni neko to rekao, nego eto zato što sam ja čula neku priču da si ti iznosi ovdje da su neki ljudi upali u probleme zbog tebe. Ja sam po tome rekla te Jure. Ko je upali u probleme zbog tebe? Pa nemam pojma, neki ljudi koji si ti unajmio za ovdje za ovog prošle godine koje bi...